Dobro jutro, dobri ljudi. Posle izuzetno dinamičnog i uzbudljivog vikenda nastavljamo sa razgibavanjem, i to onim mentalnim, a razloga za to je koliko god želite i da ne časimo mnogo časa na neke uvode, moj Srđo, odmah da krenemo, da vidimo odakle početi. Da. Najbolje prvo od sporta, jer je to nešto što nam rijeko ide. Pa ćemo retrospektivu dopletemo. Čekaj, tako samo je. Da uzmemo od burazira šećer. Samo dok Srđo ovdje uzme sve što mu je potrebno da možda uđe u emisiju kod čovek. Lepo si rekao, Mare, znači, što bi rekao pokojni Bane Grebenarević, ono što mi proživimo za jedan dan, običan smrtnik ne proživi za ceo život. Znači, naš jedan vikend jednako je jedna godina u nekoj normalnoj državi, je li tako? Tako je. Što sportski, što sve ide gore dole, lepe vesti, ružne vesti. Da, nema kod nas pauze i nema, da, upravo si, to su emocije pojačane sve, do maksimuma. Sve gledam ja sinoć malo fudbal, naši su jeli igrali u Litvani, pa gledam ovi ljudi Litvanci na stadionu. To je jedan mir onako i, inače, znaš, kad ideš po evropskim gradovima, uglavnom su ljudi po ulicama mirni, jel? Nema tu sad mnogo, ok, možda malo Španci, Italijani, malo drugačije. Nemaš ni s kim da se posvađaš, pobiješ, majku mu. To, a kod nas je burazeru stalno udri gore, udri dole, emocija jaka u sreći, emocija jaka u besu, tuga, radost. Pa takvi smo temperamentni, takvi smo, Mare, navikni se, evo vidiš. Ne, navikao sam se, ne da sam se navikao, druži, ja sam oguglao. I, sad, ajde da iščestitamo šta se iščestitati treba. Prvo su, znači, košarkaši, borili su se svaka im čast, osvojili su srebro, koje, kako se to kaže u sportskom žargonu, sija kao zlata. Vidi, s obzirom da je bilo neće proći grupu, ne igra Jokić, on je... Ja sam naravno morao da isprozivam u petak, nakon nasled naše pobjede nad Kanadom, morao sam da napravim pičvajz malo na društvenim mrežama, naročito koga si nagrdio? Na pokojnom Twitteru, a vaskrslom X-u. Pa ja sam rekao kako je lepo to što se pokazuje da tim pobeđuje i da nije ključno da li igraju pojedinci ili ne igraju pojedinci. I malo sam, jel tu potkačio Jokića što ne igra, pa kako, vamo, morao sam da se iri malo. I naravno, otvorili smo jednu zanimljivu raspravu, super, sve, svašta je tu, Mo, nekada, su ljudi ima imali da mi život, kažu. I, jel jesu, jel bilo, a? Jesu i ja njima i oni meni, ali pa, sve to u redu. Ali, ono što je meni najvažnije u celoj priči, da se potvrđuje negde i moja životna filozofija, a to je da tim pobeđuje, a ne pojedinci. A ne Jokić. To se vidi, ne, to se vidi i po reprezentaciji Sjedinjenih Američkih Država. Ili Slovenije, na primjer, gde su igrali na Dončića, pa je... Tako je, pa to nekako, jel? Eto, mi smo pobedili jednu NBA ekipu, kao što je Kanada. Dve NBA ekipe su igrale za treće mesto, a dve evropske za prvo, i Nemci su, jel, ekipčina. Čestitamo Nemcima, zaslužena titula. Ljudi su pobedili sve. Jeste, jeste. Juče, da nismo imali onako lošu treću četvrtinu, još bi se mi izborili, i da ti kažem, ovo je za ove naše dečake koji su bili plasirani kao osmi favorit, odnosno na... Mislim da nisu na onom spisku bili u prvih deset. Da nisu na nekoj prvobi, znači kao šansa da oni nešto urade je ravna nuli. Malo smo nuli. Zaboravili taj deo da smo mi zaista imamo tu košarku negde u genu, da imamo negde, uđi slobodno. Bravo, bravo, hvala. No, jao, ti si i čačkali te. Šta je ovo? Ovo je na popustu. Evo imate 20%. Šećer. 20%. Hvala ti puno. Dakle, niko i ništa nije. I naravno, ispratili smo ih podrugljivo. Ispratili smo ih sa... Ja, ali će da vas pune, momcije. Nema grpe da prođete. Pešić senilan, jel? I tako, da, da. Ne zna sve padeže. A evo, videli smo kakav je rezultat. Jeste, nije on otišao tamo da drži časove gramatike. Jel tako? Znači, drugo, vidiš da kod nas u sportu taj inat i to kao i Đokoviću kad krenu da ga nerviraju. Tako? E, dobro. Tako samo je. Mi sipate gorivo i to sa ono kvalitetnije, skuplje gorivo. Samo, i ne to znam. Ide, videli smo to sinoć. Meni je bilo super kada je ovog mladog Amerikanca, željnog slave, koji je tu napeo se da u polufinalu igrao sa Đokovićem, njegov kao zaštitni znak je bio, molim, kao kad pobedi nego i kao i Đoković je na kraju bio, druže, halo, jeste vi malo čazvali? Odučio ih je, sinoć je bilo fantastično. Ja sam naravno isto ostao da spavam, rekao, propuštam istoriju koja se dešava. 24. Grand Slam, 4. US Open za Đokovića. Odličan meč, odličan je Medvedev, međutim ne vredi. Ovaj čovjek je i dalje kao stena
i ima dobra, samo neka nastavi tako. Ne znam da li si video sliku, kaže stara generacija teniskih legendi, Đoković, Nadal, Federer, nova generacija, Đoković, Medvedev, Zverev. Da, da, i treća generacija, Đoković, Alcaraz. Ne, bit će Đoković, jer će već i sin početi da igra, znaš, pa će biti u finalu. 24. titula, svaka jedna čast. Dama samo ima 24 titule, ali jeste, tako, zaboravio se sa njom, muškarce je pretekao. Muškarce, ovo je već za dva, ide preko, a po njegovoj energiji, snazi i svemu ostalom načinu na koji igra, deluje da, Bogu pa, hvala, neke živi zdravi, još par sezona ja možda igra na ovakvom nivou, ili se meni to čini, ne znam, ali deluje. Ja, ja verujem da je on čovjek želja nekog normalnog života, to je stres, napor, treninzi po ceo dan, sigurno. On se odrekao svega, mnogo čega jeste u životu, verovatno hoću se posvetim deci, porodici, lovu imam, slavu imam, ne treba mi više. Čak i Ćale njegov rekao, vidi što se mene tiče, nek završava karijeru, namučio se dovoljno. Nek klepi još jedan, dva Grand Slema ako dobro, želi. Ja vjerujem da on ovo sad igra sebe, radi svoje, svog nekog zadovoljstva i to se čini mi se i vidi. Vratio se na prvo mesto, znači... Odavno je rekao da mu to sad nije više cilj, dalje prvi, treći, drugi, potpuno je nevažno, od četiri Grand Slema osvojio je tri. Tri, da, da, baš onako, brutalno. 36 godina, ej, ljudi. Zamisli ovi nesretnici koji igraju protiv njega, koji ništa nisu, jer ti kad pogledaš u posljednjih, ne znam, 18 godina osvajali su Nadal, Federer i on Grand Slemove. Povremeno Andy Murray i, ne znam, Vavrinka. I sad malo u posljednje vrijeme Medvedev, Alcaraz. Šta je, oni su po dva, tri, ne znam. Da, tek se zagrevaju dečaci, dobro. Znači oni mole Boga da ovaj prekine da se bavi tenisom. Da igra više, da. Inače, lepo, lep sportski vikend, upotpunili su čak i naši fudbaleri, lepo su odigrali sinoć u Litvani, nakon Mađarske pobjedili su, znači, sinoć 3-1, i odbojkaši koji su juče pobjedili Češku. Koliko sporta, druže moj, e, umorio sam se ja gledajući juče toliki sport, sa 15 dana samo politika. Ja sam još uspio da pogledam i UFC, ovaj event koji je bio veoma zanimljiv, recimo prva dva meča zajedno su trajala 53 sekunde. I videli smo dva divna nokauta, predivna nokauta, i Izrael Adesanja je izgubio titulu, ajde da ne kvarim ko nije gledao od ovog Sean Stricklanda, tako da čuda se dešavaju. Ne, što, čuda to... se dešavaju, retko, ali se dešavaju. Retko, ali je lepo, lep sportski vikend. Lep, e sad... odličan, i to je ono što smo i ranije znali, a to je da nam u sportu stvari idu. Idu nam stvari i umetnosti. Ima tako nekih stvari gde mi smo stvarno dobri. I onda smo hteli, Srki, ja ovo jutro da vas pitamo, a zašto mi ne možemo po uzoru na timski kako radimo u sportu, da radimo i u našem društvu i u državi. Naravno, ne pitamo se mi to, znamo mi zašto. Zanima šta vi mislite. Nije kao, jao, vidi Mare, šta li nam se to ne da? Zna vrlo dobro Mare šta Mare nam se ne da. Mare ceo vikend razmišljao zašto mesec više svetli noću nego danju. Ne. Ali, uvek mi je to posle sportskih uspeha pitanje svih pitanja. Znači, mi možemo u timu, mi smo mala zemlja, ej, pa mi smo na tom svetskom prvenstvu ostavili za sebe jednu Kanadu, Ameriku, Australiju. To mi je krivo, izvini. Španiju. Kanada je pobedila Amerikance, mi smo pobedili Kanadu. Litvanija je pobedila Amerikance, mi smo pobedili Litvaniju. Smo ostavili. Žao mi je što nismo igrali s Amerima, onako, čisto, znaš, da je ovo... Dobro bi došlo. Jeste. Moj bubičak sam. Ali, mislim da se odgovor na to pitanje... Jer isto, jel, 6,5 miliona ljudi... Jel bolje društvo? 6,5 miliona ljudi, jel, znatno manji spor... Znaš, recimo, kako mi uhvatimo Kinu u košarci, pa izmakljamo 40 razlike, ja znate i kolika je Kina. Jel? Velika. Sinoć gledamo juče ove Nemce, pa hoćemo mi njih dobijemo. Oni 10 godina prave reprezentaciju, njih ima 80 miliona. Da, da. I znali smo da su jaki. Tako da, hoću da kažem, tu ipak ima... Evo, odemo sa timom koji nije najjači. 3-4 ključna igrača su fakula. U basketu, da, da, da. Napravimo rezultat. Da ne pričamo o odbojkašima. Evo, imali smo odbojkašice koje su sad opet igrale finale i to je bilo, jel tako, da li u petak? Da, sad mnogo me pitaš. Ne, igrale su, da, da. Opet srebrna medalja. E sad, a kad se uhvatimo ovog našeg zajedničkog društva i države koja opet nije mnogo velika, mogla bi bude simpa i u njoj svi da nađemo svoje mesto, a tu, druže, problemi dobro, strane. Ja sam ja mislim da je ključ zapravo petak. Vratio bih se na petak
i na onu konferenciju dugo iščekivanu u jedan sat. Koju smo i otišli da gledamo. Jest, i šta smo mi tu čuli? Na početku je bilo, evo košarkaši, pljuvali ste Pešića, da je ovakav, da je onakav, on je divan, on je uspeo, a takav sam ja. Odmah je poredio sebe s Pešićem. Jel? Onda je krenuo red, Kurtije, ja sam normalan s Kurtijem, ne može se razgovara, da, on je lud ko zvono. Lud je ko zvono, ne mogu mu ništa. On uvijek ima, da, u ovaj video si, on uvijek ima deo sa Kurtijem, deo... Ne, nego šta, deo Kurti, deo Litijum i sad u epizodi... A ti ćeš samo ovaj, nastavi, taman je i došao red na početak. Pa prosto, znaš, kad sam sve krenuo da sabiram, znaš, Kurti nije normalan, dobro. Onda je krenuo, e, sada vas obradujem, bit će ovako, 20.000 za penzionere, 8.000 za ovo, kome trebaju nove zimske gume, nek mi se javi u DM. Mislim, znaš, to je sad već do... E, onda je, kad izvadi onu korpu, ja sam već mislio da sam na nekim isparenjima da nešto me spucalo, rekao haluciniram, nemoguće da izvadio krao korpu iz Maksija. Još razmišljam, jebote, kad izvadio onu salamu, ja kažem, druže, si normalan. Parizer! Izvinite što sam se uhvatio za parizer. Pomislim, sram te bilo, predsjedniče, se vataš za parizer pred ovolikim ljudima. I, no, lepo što ti zoveš to parizer. Ja, ja mislim da je, jel ja sad da se čujem? Čujem čuješ se? Se? Čuješ se, ma. Ne čuješ se, Mare. E, ja mislim da čuješ je... Čuješ se ko ovi sa nove kad postavljaju pitanja. Nešto malo jutro, sa šta ćete, živ program, ovaj, dešavaju sve tehničke... I izvini, i sad, sve, čekam sad kad će da oplete po nama. I, a vi sa nove, što ste bezobrazni, ne vas pitam, pa mi pominjemo Parize. Pa kada vi ćete da se sprdate s ovim, jok, ti ćeš. Pa naravno. Pa kako da se ne sprdamo, ovaj... čoveče, predsednik koji vadi obećavo leteće automobile, Mercedese, jahte, kamione, avione. I došli smo na Parize. Do... A to jeftini Parize. Evo vam ga, Parize. Ovolki Parize. Sa sve onom zujalicom, razumeš? Fenomenalno. Zapravo je predsjednik ekonomski da, tigar. Da nam razbije tu ideju, da smo ideju normalni, da, da kao je to skupo. U stvari, šta je fora? Džab džabe. Uzmite karticu. Oni su počeli ko banka da guraju penzionerima kartice, deci kartice. Sad će a da... s tom istom karticom ideš i na glasanje. Da, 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 sve ti je all inclusive kako kartica. Kako je ko Đorđe Čvarko vadi... Da, ono je jogurt, bilo, ono je bilo 189, genijalno. Jogurt 189, sad je 49. Ako najgori... vas ne uhvate na kasi, ovo možete da stavite u džep, nisam vam to ja rekao. Ako niste gledali to u petak, to je najbizarniji teleshop koji sam ja gledao u životu. Aca Shopster je. Aca Shopsteru. Pa majke mi. Aca Shopster. Jel sme onako da se reklamira dis? E, da, kompletno sve kupujte domać. Ja sam mislio počele reklame. Jabukajdara 99,99. I zaista super povoljno. E sad, Telića glava, narod je Drobnjakova. Ne. Narod je malo bio besan. Malo? Da. Jelena Stupljanin mi je poslala poruku, umro sam od sve. Kaže, toliko sam pobesnela, kaže, dajde da ne otkrivam, ali za jednu tako divnu i milu osobu prilično je iznervirao, ljudima je skočio pritisak pred ono... Da, 300 sa 200, što se kaže. Predsjedniče kaže, ili idu i lubrikanti u to, ili ćete... Bukvalno. Pitali su svi, šta je to za tebe zero kola, za nas ta parizerčina? Ja ovde vidim samo koske. A pazi, u prodavnicama zujalicu stavili na čokoladne bananice, jer narod u zlatnom dobu krade... Što kaže, Dule Vujošević je bio u nekoj emisiji i pohvalio nas i pozdrav za veliku legendu Duleta Vujoševića, ali kaže, za Avramovića priča, kaže, pa već se priča, kaže, krade lopte, krade koda iz SNS-a. Krade Avramović i zaista kaže, krade lopte koda iz SNS-a. Ovaj, ako ste slučajevi, znate da mi predsjednika moga ne puštamo ovde da priča, jer dovoljno priča na svim drugim televizijama, ali ako ste ipak propustili... Da vidite šta je sve na akciji. E, čekaj, čekaj, možda ovo spada u EPP, možda će da traže, razumeš? E, da, ovo je reklamni blog, druže, ne možeš... Da rebne naš marketing, da kaže šta vi reklamirate. Ja ću reći, to je moj predsednik, nemam ja pojma. On je najavio, evo ti ga Mare Kobaja. Ajde, evo tebi Mare Kobaja, a i svim građanima... I dve dinje pored. I svim građanima Srbije, eve vam ga. Srećan vam Parizer. Ajde da vidimo šta nam je predstavio. Ajde. Najbizarniji teleprodavac u istoriji. 75 dinara je cena, bit će 49,99. Ovo je mleko dugotrojno, redovna cena je 109,99, bit će 95 dinara. Ovo je foka
ako se ne varam, delišu sa pol jabuka 120 dinara, bit će 80 dinara. Ili ovo litar i pol, ovo je 2 litra. Krompir. Sada vidim, redovna cena je 99 dinara, moći ćete ga nabaviti dobar krompir za 60 dinara. Za tačno 60 dinara. Imaćete domaći meki začin, domaći, tako se zove, dodatak jelima. Redovna cena je 70 dinara, bit će 50 dinara. Ima šampon za bebe. Redovna cena je 107,99, bit će 69,99. Mislim da je ono važno. I vegetu, da ali ga... domaći neki začin. Šta je ovo začin neki domaći? Ovaj kuhinje video nije u životu, pa on bi na šargarepu iseko prska. Kako sećaš šargarepu? Ne bi znao da skuva sigurno. Kakvi nema. Mada kažu ljudi da Apple, vol, da je volao da... Sok Apple delicious, ovo voće vidno nije čovječ. Kakvi druže moj, pa ja znam kad ja pravim svoje piće kako mora da bude voće. Step Sokić. Step Sokić do sad je bio 8 dinara. Šta mu nije u redu s ovim naočarima? Šta ja ne znam zašto ono... Kao krupni da diskus kadar. Hernija, jebos ga, savio se ko Stephen Hawking. Da, nekako gleda, da li gleda preko, da li su one za čitanje, pa gleda preko njih. Ne znam. A ovo je bilo, na kraju, da, sve ono što Srki reče malo pre u petak na toj konferenciji za narod, svega je tu njegovog bilo, ali onda korpa je bila potpuno... Ovo je, znaš, ima ovih kolega, tonaca, glumaca, spikera koji rade te reklame, znaš, to mora da bude malo, ne znam, šampon za protiv peruti, 99,89. Tako je, ne tako možeš je. Tako mrtvim glasom. Super će vam biti, evo vam, imate ovaj šampon. Imate, ne znam šta je ovo, neki začin, ne, ovo je olovka. Mislim... Čovječ, zamisli bilo kog predsjednika. Pa, ne, evo, Trumpa, ne, on je ne, ne. Na ekse. Trump da do... okay, this is... Ma ne, ne možeš da, ne možeš da zamisliš nikoga u svetu. Ko ovo radi? Ma nigde, ni jedan pre... Pa ulični prodavac ovo ne radi. Pa Saša u redu, Baron... idemo, ajde da vidimo ljudi. Saša Baron Cohen bi rekao, druže, pa nemoj, ovo je za moj film previše. Ispalo ovo iz kamiona, znaš, ne, deluje ko na pijaci, ko Del Boy. A inače je sve ovo trebao da uradi Toma Mona. Joj, nemoj, deće s njim, međutim, predsednik je... Neka Tomo jači. I pa što ti korpa dok bio je tekst u petak kako je Vučić ukrao show Tomi Moni. Pa svi imaju grao show. Pa teško je, pazi, teško je ukrasti show Tomi Moni. Jeste. Tomi Moni da si dao ovu korpicu i da ga pošalješ na konferenciju, izgleda bi ko Crvenkapa koji ide dobiđe baku. Bukvalno. Da ćeš Tomosti. Ide dobiđe baku. Koju baku? To? Vratite ovde jači. Baka ti u hotelu, eno je bolje dupe, brinuo vidu. Tomo je si mi doneo korpu. Kako rekao, dajte mi onu moju korpu. Koja je ovo potrošačka korpa? Šta koristite od ovoga što je sve predsjednik? Ovo je samo deo. Svašta je on tu izvadio iz te korpe. Ja onaj parizerni psima mojim ne dajem. Ne, sigurno. Ono ne jede niko. Da, ko ono jede? Jede on na haubi sa Tomom Onom kad treba se slikati. Šta ja volim baš parizer? Znaš da su ja? Ma nemoj. Ali više ti prija kavijan. Pa ga je neko našao slika iz nekog restorana u Njujorku da je račun bio 6000... ovaj, dolara. Nešto, pa dobro. Ali... Skup parizer u Njujorku. Ali, on, njujorski ali parizer. Nije on to zbog sebe, nego zbog preduzećete, pa da bome. Evo da vidimo, naravno, ljudi su onda imali različite komentare na društvenim mrežama. Da li je moguće na ovo da je bilo komentara? Uglavnom je ova emocija koju je Srki već opisao, a to je... Pa jel ti nas do te mere zezaš? I naravno da... E, samo je pitanje kome se on obraća. Samo on se ne obraća. Ne, ne. Samo svoje publici. E, a on je tu publiku doveo dotle da je njima i parizer, ono, super, daj, ono, yes. 8 dinara uštede na jogurtu ili yes. 10 dinara na ovome. Dešavalo se letos da bakice dolaze i da kupuju po pola lubenice. I tako ovaj... Ajde, to i mogu da razumem, ima i prodaje se po pola lubenice ovaj, upakovane, jel? Ako je sama baka, ne možeš dodere celu lubenicu od pa 10 kila, ovaj, poklarit će se. Ali vidim da taj narod iz nekog najsiromašnijeg sloja, ako kod nas ima najsiromašniji sloj, manje, više nam je svima isto, ali ipak ima jedan ozbiljan deo stan našeg stanovništva koji mnogo teško živi. Prvo mnogo, to, mnogo na stranu teško. Sva naša zajebancija, ali znači, ako ti dođeš dotle da znaš da će narod da se obraduje najjeftinijem obliku mesnih prerađevina koji inače Svetska zdravstvena organizacija je meso svrstala u kancerogene stvari prvog reda, mm-hmm. Jel? Sad možda zamisliš ovaj parizer. Jel? Da, to da. Je
Za onkologiju odmah. Misliš, šta je to tu? Pa kažem ti, psima ne dajem. I šta ti to ljude usmeravaš da jedu? Dakle, suština je to, evo vam, bednici, najjeftinije, znači neke popusti, drugo, ne možeš ti da daješ poklon 20.000, kao, pa juče na Pinku ide Goca Uzelac po, u Bežani, na Bežanijskoj kosi, ovaj klinički, bolnički centar, gerontološki, pa kako su oduševljeni penzioneri, pa šta da, će, da. Kako ćete da spičkate 20.000 koje ste dobili od države, da, pa niste da, vi da. Dobili kao država radio u inostranstvu, pa je pa Dunjić i Švedske, pa je dono robota. Pa, kažeš, pa 10 soma za malog, pa 20 soma penzionera. To ti kažem, kao neki privatnik, lal mu vera, kako to su bre državne pare, odakle taj novac. A pa veštim znanjem i radom ministra malog i ostale, ruka, desni džep, i ostale ekipe. Pa jeste, opet moje pitanje, zašto ako smo toliko dobri, ako nam sve super ide, što mora pominješ fucking salamu. I što si doveo, ono, tako je. Stavljaš zujelicu na čokoladnu bananicu. Umesto da pričaš narodu kako ćeš da ga obrazuješ, informišeš, uzdižeš u svakom smislu. Ti možeš pročitaš sastav parizera. Tako je, i nudiš mu da jede ovo. Znam. Evo vidi, ovo će vam biti divno. Ništa. Što ti kažeš, to kucama. Jel da vam dobar parizer? Glođite ga. Da, glođite ga, što se mene tiče, pa sve majonez prekosipaj. Ali mnogi ti ljudi ne znaju za bolje. Oni ne znaju da postoji bolje. Oni žive u strahu. Jao, ako ode Vučić, neću imati ni ovo. Pa vi dobro, kako ih je naplašio. Živite u strahu. Onda ne znaš što da gledam. Nemaju, ko naravno... možda popuši ovu priču? Ko možda kaže, au jebote, stvarno ću da glasam za njega, dao mi 20.000. Sve penzionere koje znam, ali verovatno ne znam ove najugroženije, ne znam. A i najugroženiji valjda imaju neki obraz i kažu, čekaj bre druže, ovaj nas kupuje s 20.000. Pritom, već ti je najavio od januara cene, jer da. Kaže, skoko minimalca, sve će da poskupi. Znači, gorivo je već, dizel je koliko, 200 i nešto. Jao, a sad akciza, nova, sve to ide. To ti kažem, ne kažu džabe, ono, u šali, pročito sam negde, kaže, nebitan si, druže, ko prva pumpa u Srbiji posle Makedonije. Tako je, znači. A on tebi sve vreme priča kako je sve super i vidi, ima i love, a još je i jeftinije, sve radi kao sat. Ajde vidimo kako su, naravno, ljudi onda iskoristili priliku da malo naprave jednu montažicu i da nas lepo zasmeju u Boli su bez greške, što se mene tiče. Da čujem. Hleb, prašak, puter, sapun, naftalin, krpa za sudove i pa, meso. Pa zar sve u istu kesu crni? Mito, pa pogledaj, ovaj hleb ima da miriše na sapun, puter na prašak, a sve ima da smrdi na naftalin. Ma gde ti vidiš ovde meso? Ja vidim ovde samo koske. Pa mama, ti si govorila da možeš bez mesa, ali ne možeš bez cigareta. Ja mogu bez koske, ali bez cigareta ne mogu. E, nema cigarete do prvog. Pogledaj šta sam, poneo sam bre 100.000, vidiš šta mi je ostalo. Pa ti, sine, ne umeš ni da pazaraš. Ja nekada kad sam odlazila na pijac, ponesem 100, kupim prase, kupus, teglu, metlu, vratim se fijakerom, još mi ostane za cigarete. Mama, ta pijaca je otišla u Božiju mater. Kako otišla? Pa na tom istom fijakeru u Božiju mater. Bravo! Svaka čast za bravo, montaž. Bravo, bravo. Za ovo je genijalno. Joj. Sklopljeno je. Al su našli Danu Grujičić i stara Rahela Ferrari. Ne, ali kako su super i reakcije njegove. Reakcije njeni njegove. Dobar, tako je otišla u pizdu mati. Ne istom tom fijakeru. A ti parizer. I meso. Gde je tu meso? Samo parizerčina ogromna. Može se koristiti i u druge svrhe. Ja, može da ti ne kažem. Mislim da nekog udariš po glavi. Onim burazirom nekog, ne daj Bože, da udariš po glavi, možeš ga ubiješ. Nego šta? Vidi, ako pojedeš, ubićeš ga sigurno. Mislim, ako pojede. Au, crni mito, pa šta je ovo? Hleb, naftalin, pa sve u istu kes i tačno mu je sve u istoj korpi. Ma fini krompir. A krompir, onaj beli odjemo. Da, Vučić ima i te varijante sad na konferenciji. Imaćete dobar krompir, a jeli? Probosi, znaš, kako znaš da je dobar? Da, pa on jede batata. Ne bi znao da prepozna kakvi. Verovatno da mu daš avokado, rekao bi, ne voli mango. Mislim, ne voli mango, ništa od to. Ne znam ti ja to. Ni ta južna voća, ništa od tih stvari. Pa kakva banana.
Da, fenomenalno, pa fenomenalno je bilo gledati. Naravno, van onoga što je još bilo na konferenciji, teško je više išta pomenuti, kako Srki kaže, ima tu, naravno, bio je i red, evo opet ovi vi, ovi mi, jel, mi to sa Nove S. Opet vi sa N1. Da, vi ćete da, kad je rekao vi ćete da se sprdate, nekima je ovo smešno. Naravno da je smešno. Naravno da je smešno. Ne znam da neki predsjednik vitla parizerom pred narodom. Pa je narod odmah reagovao. Ja bih platio da, ono, da sam predsjednik. Ja bih rekao, nemojte ljudi, koliko košta da ovo ne objavljujete. Nemojte, da. Nešto sam se, prso sam. Treba da snima. Ne treba onda i da radi bravo, live nikako, kod i ja. Nikako uživo. On treba ne da snima, post da sedne, da secka na miru ne i... Ne puštati ga uživo. Ali ono će da čuje posle i pitanja. Posle će Goca uzela za izrešeta pitanjima, da mu, znaš, nabaci loptu. Da. Naravno, narod je reagovao odmah i na samoj ulici, da vidimo kako. Vučić u parizeru. Dakle, sa onim sa stadiona, ono u čemu on uživa, ono je gotovo. Znači, ništa, pederluk je pederluk je, homoseksualizam je prošao. Ništa. Homoseksualizam je prošao u subotu kroz Beograd. Jeste, vidio sam da je bila fina paradica, i, ništa, ajde. I, boga mi, bez ikakvih problema, što kažu ovi ljudi, nismo ni blizu, niste društvo ni blizu, ali niko ovdje nije ni blizu nikakvog cilja, tako da nemojte da... Ugroženi smo svi, vi jeste još više nego mi, ali... Blizu smo kraja, svi blizu zajedno. Blizu smo kraja, to je, da, nismo ni blizu, da, prepravite, blizu smo kraja i meni se čini ili neko, ono, vaskresenije ili smo gotovi. Ovo sve vodi ka kraju. Biće neko kresenije više nego vas. E sad kaži ti meni, druži moj, kresenije. Kako je ovaj put prošla parada... Nisam bio, Mare, sad mene... A. Ne, ne, bez ikakve drame. Bez vriske po medijima, bez vriske po mrežama, bez nekih desničarskih organizacija koje prete. Da, ništa. Kako može? A prošle godine seti se, ajoj, pa rat, pa rat. Slušaj. Da se, da se prisjetimo nekih ranijih godina. Ja mislim, se... hvala Bogu da je tako prošlo. I oni koji su imali nešto protiv, oni su to odrađivali svoje pored, ali niko nikoga nije dirao. Naravno da bi bilo lepo da se to sve održi bez policije, bez blokade grada i svega ostalog, ali pošto nismo ni blizu, nego blizu kraja, o tome možemo da sanjamo, ali ajde za početak nek je prošlo nešto bez nasilja. Yes. I iako nisam, ne slažem se politički ili kako sa pogledima na život sa Nemanjom Šarovićem, uživam da gledam njegove izveštaje sa ulice, gde je sad prišao na Prajdu, je prišao ambasadoru američkom, yes, Christopheru Brdaštetu, zvanom Hill. I, ok, Mr. Hill, couple of questions, yes, ok. I kreće priča i pita ga Šarović, a čekajte, prošle godine je vi se ovde pitate, kao ne pitam, a čekajte, ali prošle godine predsjednik Vučić rekao nema parade ni po koju cenu, pa vi ste rekli da ima i bilo je parade. Kaže, narod misli da ste vi predsjednik Srbije, da vi vladate. Ok, goodbye, thank you very much. Obezbeđenje, dečko, da, i to obezbeđenje je naše. Da, naravno da je naše. Da. Neće Marince da vodi. I on je tu pokušavao nešto s njima. Znači, da... video si, da, da, video, da, dobro, sam, video, da, sam to, nego gde ćemo sve, puna nam priprema. Da, jeste, vidi. Toliko je bio... Mnogo parizera imamo. Mnogo je parizera. Ne znam šta je vama od svega onoga što je u korpi važno. Šta koristite od onoga? Hleb, naftalin ili krpu za sudove? Krompir. Krompir. Dobar krompir, Srđane. Dobar krompir. On kao da je prodavac. Šta je ovaj ovo začin neki domać? Neki ono vegeta. Vegeta! M je naše, M... Kaže, evo recimo Zoltan, kaže, ne reče nam predsjednik da li krompir po ovoj njegovoj ceni mora na kilo ili može i na komad kao šargarepa. E, to bi trebalo da se vrati ko nekad pljuge na komad, krompir na komad, šargarepa, crni luk, sve na komad, da ljudi mogu bar da ono izdinstaju nešto pa da, znaš, stave neki osnovni ručak. Ajoj, dakle... Evo, Dragana, koja je, rekao bih, penzionerka, barem po slici, kaže, ljudi njemu istraživanja pokazuju da mu je rejting užasan, čim je tako nisko pao da vadi ovaj bofl iz korpi penzionere i mora da kupuje penzionere ne sa 5000, nego sa 4 puta više. Saglasan sam sa Draganom, parizer će nam doći glavi. E, a inače, ono zbog čega smo mi... očekivali tu konferenciju za narod u petak. Da on kaže za izbore. Da on kaže za izbore, ne da nam vadi korpu. Naravno da nam je odvukao pažnju od toga. I ja sam ali ga rekao pažnju... je, nemoj. Šta je rekao? Evo ovako, rekao je,
Ja sam im govorio, pitao sam im, hoćete izbore, pa su rekli ne, pod nikakvu cenu. Sad sam rekao, hoće izbore, hoćete izbore. Evo, dobit ćete izbore, nije nikakav problem, odmah izbore, ali... Parizer. Razumem. I prvo, gledajte ovaj Parizer. I prvo ću da odem u Ujedinjene nacije, pre toga razgovaram sa Kurtijem, znači dobit ćete izbore samo sutra. Malo ti ćeš sutra, ovo isto da radiš. Pa rade sad istraživanja da vide kako. Ljudi, ako vas zovu i bilo kakva politička istraživanja, recite da ćete obavezno glasati za predsjednika Vučića. Jest. Jer na taj način on će da stekne samo pouzdanje, mi izađemo na izbore i krke. I da ga uhvatimo na spavanju, ko mi Kanađani ili njega teško na spavanju da možda uhvatimo. Da, on ne spava, ali čovjek. Dok čita sastav Parizera. Ne, da, da gledaš šta ima na začinu nekom domaćem. Neki domaći. Ovaj, super je da... M-I-Š-O-M-O-R, ovako se ne piše kafa, ali moram imate i kafa. Da priznam da sam vraćao neke delove konferencije za narod, ovo sa Korpom, bar dva puta i još nešto, a i to oko izbora da čujem šta je on zapravo rekao i zato sam mi pitao Srkija šta je rekao. Jer ne postoji ni jedan čovek, političar u našoj zemlji, a boga mi i šire, koji može duže da priča i da ne kaže N-I-Š-T-A. Nula bodova. A zato je on tu 300 i nešto nedelja na prvom mestu, znaš, ko Novak Đoković. Tako je. Evo, daću vam izbore, ali ček samo da prođe ovo, ali ček samo da... I onda kaže, koliko sam razumeo, traži izbore na svim nivoima. Ma nije, ljudi traže beogradske i republike. Tebe napali partizani. A mi tebe hilfe. Mislim, koliko sam razumeo, pa šta si gledao? Ne, ne, on priča ono što on hoće da razume i što hoće da građani razumeju kad im on objasni. A neće, traži baš kontra, da se razdvoje, znači izbori da budu razdvojeni i da ne budeš nosilac svih lista, dragi predsjedniče. I zašto je njemu to tolika drama što on ne treba da bude nosilac nijedne liste, pa on je predsjednik svih građana. Logično je da ne predstavlja ni jednu političku organizaciju na lokalnim ili na parlamentarnim izborima. Tako? Dobro, možda se okupi neka, ne znam, pokret, grupa građana Parizer. Veseli Parizer. Ili ali opet i u veselom Parizeru on ne bi trebao da bude nosilac liste jer je on predsjednik svih nas. On je izbore već dobio, ima mandat još koliko, 3,5 godine. Šta on ima više? Da se meša u dnevnu politiku. Onu to je problem. Napred Mare razmišlja kao Cvrčak i Mravi. Odnosno, Cvrčak je, jel... Sviro, zezo se, opozicija, moramo, hoćemo, tako to je. Sve, a dok je Mrav vredno radio... Imaš Parizer, imaš vibrator za tri brzine, zamisli da je to krenuo. Ne znam. Evo za ljubitelje seksi šopa, samo da kažem da ću... Ovaj je novi model Anal Vibro 2000. Anal Vibro 2000, da. Što mu držio? Da li su, možda su stvarno sređene pojedine grupe iz ove korpe izbačene, nepravedno. Ne su ovdje neki... Misli da je blurovano ono dok on pokaže. Šta je sa slatkišima, jel pokazio neki slatkiš? Ništa, brate. E, znaš zašto? Razmišljao sam gde su igračke za decu i ostalo. Nema burazeru jer deca nemaju pravo glasa. Znaš? Šta sad njih treba da... Čekaj. Bake, deke i roditelji. A vidi sad ovu situaciju. Evo recimo, ja sam se juče uverio da sport nije zdrav. Mislim, za mene. Dok ga gledam. Jer nekad sam u sport voleo da pijem pivo, sad to ne radim odavno. I sad jedem slatkiše dok se nerviram zbog Đokovića ili košarke. I jesu bili neki slatkiši? Šta ćemo mi koji jedemo slatkiše, Srđane? Na drugoj konferenciji za novinare... Ratluk vidi ovaj od ruže. Da, on izvadi ratluk. Pogledajte, domaći ratluk, slatko. Domaći iz Turske. Domaći, da, pa onda slatko, evo ga sa Zlatibora, ovo odavde, ovo iz Užica. Pa i mi ovdje reklamiramo naše drugare, proizvođače slatkoa, sokova i ostalih blagodeti prirode, što ne bi mogo i predstaviti. Da, ali on je već postao u tome. A za punoletne koji žele da se opuste paket Jovanjica, ne znam šta je ovo, šta se radi, čaj neki. On je nekada... Domaći začin. Vutra neka domaća, šta li je? Ne znam šta je ovo, neka domaćica. Da, Jovanjica. Ovo je beli prašak, a ne to je Darka Šarić, nema veze. Ništa to, da, ovo. Mislio sam da je omekšivač. Vuline, ovo je tvoj omekšivač. Prema tome, nikakve priče o izborima i da li će izbora biti ili neće biti ništa od cele te priče. Inače, u petak, kad smo već krenuli da se vraćamo Srki unazad po događajima, je bio i još jedan protest protiv nasilja. Bravo. Od Pinka, odnosno od vlade Srbije do zgrade Pinka. Ja iz svojih privatnih razloga nisam mogao uopšte ništa drugo da radim za vikend, pa ali sam pratio malo. Ako treba malo da se pravdamo, ja sam išao na neki casting za crtanje u centru grada i već je prošlo dosta, pa sam ništa, pokupio ženu s posla i
paljba gajbi. Da. Tako da već je bio gotov protest. I čini mi se da nešto pod hitno mora se menja. Dakle, bez želje da budem pametan i da kritikujem opoziciju ili bilo koga, posebno ne ljude koji tako strpljivo i uporno izlaze 4 mjeseca, ali lepo rekoše neki momci koji su gostovali, ne neki, nego momci samo čika mare mator pa zaboravih imena, kod našeg Danila za vikend, kada su momci rekli, znate šta, mladi momci, ovo ne radi, vidite da ne radi. Ako nešto radite 18 puta i ne dobijete rezultat, zašto radite i 19. put isto? I treba pod hitno uvesti u celu tu priču mlade ljude, kreativne ljude. Kreativa. Neki Đinđić, neki školovan, pametan, s nekim iskustvom, znači manje... I neko liderstvo, ne? Liderstvo, znači može, svi zajedno nešto, dajte neku ideju, ne bi da rušimo opoziciju. Kad kažem liderstvo, ne mislim da imamo čoveka koji predvodi ni slučajno. Odlično je što imamo tim sad, bolje je što je tim, ali liderstvo u smislu ideja. Tako je. U smislu progresa tog... I moraju oni da počnu da izlaze pred taj narod, da vide koliko ih podržava, znači da govore na tim skupovima. I moraju da izađu s nekom politikom. Ovo malo ćemo ovako, malo ćemo onako, može ovo, može ono. Dajte neku politiku narode za koju će ljudi onda glasati, naravno u jednu kolonu. Miki Aleksić evo reče da bi bilo dobro da izađu sa nazivom Srbija protiv nasilja na jednoj listi. Dobro, naravno okay. Da je to je ono što i Srki od prvog dana podržavamo i to smo već pričali još kad su protesti počinjali. Znali smo da će jednog trenutka doći ovaj politički moment i sad je stvarno došlo, ali moramo nešto narode da drugačije osmislimo. Mislim, odnosno vi koji ste organizaciji... Kažem, ja čekam i to kad budu izbori, do tad ću da budem miran i tih. Uh-huh. Čekam da vidim kandidate, uh-huh, ko su tu. I naravno, za gradonačelnika, za i naravno premijera. Ta lista mora biti sa 250 najboljih ljudi koje imamo u Srbiji. Upravo to. Znači, to je jako, znači, jako važno. Neću, ja recimo ne prihvatam da kandidat bude neko ko ništa u životu radio, nije za bilo šta. Ne možemo, ko nije ostvario van politike neki uspjeh. Tako. Onaj ko je došao da se ostvaruje u politici, nikad moju podršku neće imati. Vidi, ti u nekom smislu treba da imaš na listi studente, jel? Treba i da imaš mlade na listi ljude. Studente, ali student ne može ti bude premijer, gradonačelnik. To je to. Ali može da bude narodni poslanik. Može to da bude narodni poslanik. Može. Evo, recimo, imamo super iz ove koalicije, moramo, Radomir je odličan ima tu u skupštini. Jel? Dakle, ima, to ima smo tu hvalili, dobrog sveta. To jeste. Smo ih hvalili, ali za, recimo, po meni vođenje, recimo, Zoran Janković, gradonačelnik Ljubljana. Uh-huh, tako. Uh-huh. Ja sam slušao od braće Slovenaca da je on u Merkatoru dok je bio direktor svim zaposlenima znao imena. Uh-huh. Da razmišljaš, vidiš, to je dobra polazna, znači, čao, Pero, koji radiš na parkingu, kako su ti žena, deca. Tako to dobro, inače rade dobri direktori. Naravno da su ga onda oni izglasali za gradonačelnika. Kad pitaš neko kakav je on, brate, super je, javlja mi se, čovjek zna ime, prezime, radi, firma funkcioniše, plate su redovne i onda njega staviš da ti vodi grad, državu, nešto tako. Mm-hmm, znači, tako ne treba ti emotivan čovjek koji ti kaže ja volim, ne, ja sam stručnjak i ja vodim. I nemoj da se ni volimo ni mrzimo, u politici toga nema. Evo, emocije u politici nisu dobar savjet. Postavio si pitanje na početku emisije sport i ovo razlika. Selektor Kanade, uh-huh, je bivši reprezentativac ne znam koje, uh-huh, zemlje, igrao je košarku. Nisam to uhvatio, dobro. Znači, njega su doveli i on već 5 godina vodi Kanadu. Oni nisu rekli, a ti nisi naš druže, ti ne znamo da... Evo ti... Odnosno, izvini, ne, da li Nemačke je... Nemačku vodi njihov Nemac, je ovaj što ih je vodio. E, onda je ovo, znači... Da, to se dešava. Znači, pa mislim... kao što Sale Đorđević vodi Kinu, ajde, pa sad zamisli da Kina osvoji. Znači, on ne dolazi tu emotivno kao, moji Kinezi, nego, okej, imam tim, treba da napravim, imam taj šta zadatak. Treba da odradi? Kako je pozicija gradonačelnika, predsjednika, mm-hmm, odnosno premijera, predsjednik je tu da se slika... Maše jeste, da ide da nas predstavlja lepo u svetu i da... Nemoj da ide da nas predstavlja. Mislim, neki predsjednik, a ovaj naš dobar je ovdje za domaću upotrebu, za domaći parizer. Znaš kako, sad je super, on ponese parizer, Kurti pogaće na ljebac i onda mogu da njopaju. Ajmo onda na pauzu, a posle pauze ćemo morati da pređemo na jednu mnogo ozbiljniju temu. Imali smo sinoć ponovo jedan incident, napadnut je naš drugar i saradnik iz lokalnog fronta, Peđa Voštinić, i to je onako jeziva još jedna stvar. Kad smo već pominjali proteste, izbore koji idu i zašto moramo svi zajedno, evo zbog ove teme o kojoj ćemo pričati u nastavku. Kratka pauza, pa opet mi.
Dobro, nakon ovog prvog dela u kom smo čestitali sportistima i u kom smo se ismejali ponovo našem razrednom starešini Ajatolahu, koji nas je i ovaj put svojim nastupom za narod oduševio, ovaj put sa pojeftinjenjima u korpi, ne znam samo koja je ono potrošačka korpa i čija, ali uglavnom jeftin parizer i naftalin za sve pare. Zato je on, izvini, razmišljam kako se on čudio svakom tom proizvodu jer ga prvi put vidi. Da. Znaš, šta je ovo, to je parizer, šta se radi s njim, jede? Ovo? Ovo? Ko to bre jede? Pa ovi tvoji glasači. Nemoguće. Pa šta je ovo, to ti je vegeta, to je neki začin. Neki kaži začin, neki domaći. Gde su tartufi, gde su lignje? Ma nema, ne jedu oni to. Skupa vina, ništa to. Šta je ovo vino 2000 dinara, pa ko će to da pije? Tako je, 2000 dinara, nije ni za mačke, da. Pa ja ovim ne bi pih. Da, kako, šta je to? Ne bi u salatu stavio, i salatu ne idem. Da, ono, ne bi tim vinom da se stavio salat. E sad, nakon što smo se ismejali svemu tome, mada ne da nije smešno, ali šta ćete, pa ne vredi, ako budemo sve ovo gledali baš onako kako jeste, pa to je tragedija u najavi. Jer, kao što rekao smo sinoć, se desio ne incident, nego organizovan napad na Predraga Voštinića. Vozač ga s bicikla izgurao na bankinu, a zatim se vratio da ga obori. Kada pročitate tekst i kada na Twitteru sinoć vidite šta objavljuju prijatelji Peđe Voštinića, vi shvatite da je to bio pokušaj ubistva. Jasno i glasno, i pretpostavljam da će to da kaže policija, tužilaštvo, jer su ljudi kolima, dakle vrlo svesno, prvo čoveka, znali su da je on s dva auta su novosadskim tablama dolazili tu. I koliko sam te razumeo, ti si to ispratio, oni su mu prvo dobacivali, znači nije slučajno udali smo čoveka. Ne, znači oni su njega pokušali, dobacivali mu, vređali ga, pokušali da ga izguraju na bankinu. A onda su se vratili, na kružnom toku okrenuli. Vratili se nazad, udarili ga u biciklu, on je pao i udario na šofer šajbnu. Čovjek je ugruvan, ima i neku povredu glave, svestan je do duše, sva sreća i budan, ali glava, jel? Slomljenu ruku i još neke povrede. Dakle, ljudi su počeli da nas gaze po ulicama. Ovaj, brzo poravak mu želim. Najpre, hvala Bogu i nadamo se da je Peđa dobro i da ćeš druže biti dobro. Imaš veliku podršku iz razgibavanja. Ti si čovjek koji je toliko uložio svog truda, rada, energije da ova zemlja bude bolja. Toliko aktivizma za sve naše građane. I zaista je to, udarili ste na čoveka koji je ovako, mislim, vidim, ja ga lično vrlo slabo poznajem, čini mi se da smo samo jednom razgovarali na nekom protestu kratko i to pre par godina, ali ljudi koji ga poznaju kažu da je fantastičan lik i kad ga gledaš, je li uopšte njegovo delanje u posljednjih deseta godina, stvarno to i pokazuje. I ljudi su došli, dakle, s namjerom da ga zgaze na ulici. On je, kako beše, lokalni front. On je lokalni front iz Kraljeva. Iz Kraljeva i na nastupu u Kraljevu bila mi je ekipa iz lokalnog fronta. Doneli su mi majice, hvala na tome da sam znao, ja sam jutro saznao da je Peđa napadnut. Pa to je noćas bilo, ja sam dok sam gledao tenis, malo još čitao Twitter spremajući se za emisiju i kada sam video tu objavu, rekao šta je bre ovo? To ti kažem, eto, da sam znao, došao bi u majici lokalni front. Sutra ćemo, a sutra možeš ako želiš. Zaista je neverovatno i samo pukom srećom čovjek je preživeo. Samo pukom srećom. Pa zamislite vi da vas neko, kad vas neko autom udara i vi na bicikli. Ja sam biciklista, pa ja znam to, jel? A i svi vi, koji ono vozite nešto na dva točka. Znate kako je kad je u blizini auto da vas zakači. A zamislite kad svesno ide na vas dva puta, dakle jednom da naslone čovjeka na bankinu, pa ne mrzi ih da se okrenu na kružnom toku, da se vrate, da ga obore ponovo i da ga pregaze do kraja. Mislim, sad, policija ih je na licu mjesta pohapsila i hoćemo da znamo ko su. Ne zanima me Ž, Đ iz Male Moštanice. Da, punoletni i ostalo, da ime, prezime, sliku, sve, koga biografiju, je poslao? Da ga pominjamo svaki dan ovde. Tako je, i koga je poslao? Hoćemo li jednom da čujemo o te nasilnike kojih šalje? Jer ne idu oni sami, mislim, ne dođu oni sigurno s kolima iz Novog Sada do Mrčajevaca da gaze bicikliste, eto tako.
A novosađani su kao... Pa novosadske table, druže, tabli, no. Čisto verovatno se prikrije trak, šta li. E sad da vidimo policiju. A naravno što posle toga tužilaštvo. Zaključili smo da policija odradi svoj posao. Sad pa u većini bi situacija. Da policija kaže da nekako isplivaju imena, pa da vidimo s kim imamo da posla. Vidimo ko kao je i onaj što je tebe jurio po autoputu. Tako je. Kao i ovaj što ti je pretio. I to nismo saznali ko je. Doduše, mene je tužilac već zvao. Dobro. I ja sam zbog smrti oca odložio i rekao da ću se ja čoveku javiti i to ću već učiniti koliko danas. Tako da javili su se i opet hvala Veranu Matiću koji je ubrzao i uvek kada su novinari ugroženi ili su pretnje, ubrza ceo taj proces. Ali ovde vidimo sada druže moj, da više niko nije slobodan da misli i da kaže ono što želi. Jer može da ti se desi da se okliznaš na koru od banane. Ili padneš s bicikla na šofer šajbnu nečiju. Nedopustivo. Imali smo onda onaj napad na Borka Stepanovića. Borka Stefanovića. Kad je bio pa, krvave košulje i ono, i to se ugasilo. Znači, ovo sad ponavlja se. Ovo se sad... A mi ne reagujemo. Ovo se sad... Odlično, taman si dao šlagort, a mi ne reagujemo i zato smo i rekli u prvom delu emisije da nešto sa tim protestima i uopšte celom političkom organizacijom podhitno mora novo da se desi, jer ovo ne daje rezultate. Jer ako mi protestujemo, oni nas gaze po ulicama kolima. A protest je, da ironija bude veća, protiv nasilja. A, pa naravno. Srbija protiv nasilja. A nasilje, evo ga. A gaženje, biciklista ne spada u nešto protiv nasilja. E sad, dobro, kažem, UFC. Podhitno, da. Podhitno. E sad, i još jedno nasilje koje se juče desilo na nasipu. Ljudi su ponovo juče pokušali da na nasipu protestuju. Nasip. Da, i ja sam to našao najpre na Ekostraži. Još neki ljudi su to objavili na mrežama. I onda je jedna lepojka uletela kolima i evo šta se dešavalo. Jedno 2 minuta imamo i 20 sekundi na Savskom nasipu. Ni žene više u ovom društvu nisu nenasilne. Bar ja sam mislio nekako da smo to nama muškarcima, našem glupljem polu ide više, međutim, druže, kod nas je to, kako si uzelo maha, blizu smo kraja. Blizu smo kraja. Ajmo da vidimo ovaj incident juče na nasipu. Jesi ga? Puši ga! Puši ga! Ja! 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 Pomeli se s Da.
I sad, šta reći posle ovakvog jednog bizarnog snimka? Gde je krenula ova devojčica, jer ne vidi da narod tu protestuje. I kad je već tu ušla, kad joj lepo kažu, vrati se nazad, pomeri se s nasipa, pomeri se onda s nasipa ženo. Ili je devojka pošla negde u nedelju popodne, baš da mora tuda da proći. Sredila se na neki rođendan, nešto ide. Ali u svakom slučaju ne možeš kad je blokada, ne znam kako to ljudi ne kapiraju. Dobro, nisu auto uništili. Polupali su je na kraju zadnje staklo, video sam negde na mrežama. Verovatno nakon što je ovoj devojci razbijena glava. To je aktivistkinja sa nasipa. Ja, sto brate, ne možda udaraš, znaš, mnogo ih je da bi... I ne znam što, kako je bila tako uporna s tolikim svetom, bre, i hrabra da sad tu gura i da se ona... Ali ovo, mislim, ovo, šta je, bre, ovo? Tuča ova, ovakva? Pa to je... Ovo djeca gledaju, jeste vi normalni? Uglavnom, ništa to ne valja i to sve ide ka nečemu što bi moglo da se završi, ne daj Bože, ponovo nekom tragedijom. Nemojte samo posle da plačemo ponovo i da kažemo, jao, šta nam se to desilo. Ovaj čovjek sinoć je preživeo samo pukom srećom. Znači, i to ne sme da se dešava, a kako ćemo da ih zaustavimo, Srđane, u tome kad oni, kaže, ubacili u sandučetu solitera na Zvezdari više od 150 letaka protiv Zdravka Ponoša. Nepoznate osobe su u soliteru u Preševskoj 61 u Beogradskoj opštini Zvezdara u poštanske sandučiće ubacile više od 150 letaka protiv predsednika Srbije Centar Zdravka Ponoša i... Leci su odštampani na papiru u boji i na njima se nalazi lik Zdravka Ponoša, a sa desne strane oslikan je pasoš sa natpisom Evropska unija, Republika Hrvatska, putovnica. Što ste bre... Vrlo su kreativni. Što ste bre, nema što vi ti naprednjaci. Pa tu ih, to ih dosta i muči, čini mi se. Da. A što na Zvezdari, šta kao tu kida Ponoš? Kaže, ispod slike pasoša nalazi se i oslikava prva stranica na kojoj piše ime, prezime, datum i mesto rođenja Zdravka Ponoš. Adresa, broj telefona, jel? Ali i pol koji je označen slovom F, što je oznaka za ženski pol. A, yeah. M je Hrvatica, M je, da. A ceo ulaz u kom su stavljali flajere smrdi na Pariz. Da, iza njega peder. Pa nemoj da, i da nosi španske gaće. Što špansko? Pa nakljukaj, nema veze, da. Samo da stavimo što više. Na dnu letka velikim latiničnim slovom crvene boje piše lažni general s putovnicom. Sa pravom. Znam scenaristu ovog slogana. Gledao sam ga u petak. Parizerčija. Inače je pričao kako Zdravko Ponoš poziva na njegovo ubistvo i kako, eto, ako nikom drugom do njega nije stalo, stalo je njegovoj deci i da to nije u redu. Ja nisam čuo da je Zdravko Ponoš pozivao na njegovo ubistvo. Ako sam nešto propustio, dajte, podsjetite me. Mora da si pojao previše parizera, pa ti se muti. Pobjeda! Ili ovo tvoja pobjeda, Ponoš? Ili ovo tvoj parizer? Dakle, naravno, širi se, a možeš misliti sad kad krene predizborna kampanja. Prvo, Mare, moram da te obavestim, kampanja je počela, jer... Mislim... Ne vitla se, ne vadiš parizer za džabe. Ovo je još uvek od njih takozvana puzajuća kampanja, mada su oni, kao što si lepo primetio, svaki dan u kampanji. Pa Vučić je 10 godina svaki dan u kampanji. Ovde narod ima pamćenje one ribice, kako se zove, što pamti jedan dan. Tako je. E, on je krenuo u kampanju ono letos ili proletos... Sećaš se Vranje, ne, sad ćemo sve i to je stalo. Pa stalo je zbog onih majskih tragedija. Sećaš se dobro, da je krenulo znam. Srbija spavajmo sanjem. Jeste, jeste. I okej, bile su tragedije, ali ta i kampanja... I taman je on bio, sjeti se, počeo dobro sa nastupima u Bosilegradu. Baci foru, da lovu, pomazi penzionera, da detetu čokoladu, otkud znam već šta radi. Pojede čokoladu detetu pojede kad kamere. Pojede čokoladu i onda ono što se desi. E sad oni gledaju nekako da to gurnu po tepih, šta je bilo u maju, nego... Super je, 20.000 za penzionere. Vidi koliki je. Vesi parizerčina, buraziru. Šta ću bre s tim? Imam neke brošure, pokazat ću ti. Šta možda uradiš. Ajde, Srđe, da uključimo i narod, već je 10.06, toliko je tema ovoga jutra da prosto je to... Jeste, evo, stiglo je, znači, nekoliko poruka vezano za, dobro sam ja rekao, selektor Nemačke je Gordon Herbert, kaže Živojin, nadobudni Kanađanin, koji o Srbiji ne zna ništa, dobro, ali, dakle...
E pa sad će znati. Sad će znati. Mm. I Anica je napisala nemački selektor je Kanađanin, kanadski selektor je Španac. Dobro, sve u redu, sve to okej. Okay. Moramo ljudi malo, gledam na primjer sad ovo fudbal video si pa izgubili smo od Mađarske, sinoć smo rekoh pobedili Litvaniju i odmah su krenule priče o Pixijevoj smeni. Možda ode Pixi, ne znam do... Čekajte, moramo da razumemo jednu stvar. Jako je važan u svakom poslu kontinuitet. Ako vi stalno jedno te isto režete i hoćete nekakvim brzinskim rešenjima da dođete do ploda, od toga nema ništa. To vam je kao kod nekad gajite voće. Ne možete preskočiti neku fazu gajanju voćke. Znači ona mora da ima sve, celu to svoju godišnju i višegodišnju, višegodišnji proces. Kao da krajem aprila rešiš, pa neću kajsiju, daj da počupam, sad ću zasadim. Ne. Ili, na primjer, hoću u aprilu da berem šljivu. Pa ne može, tek je procvetala i tek će sada krene, a ja vi tad. E, tako mi. I onda skraćujemo procese. Lepo je Kari juče rekao, a mi ovo se pravi sve stihijski. I nećemo napraviti sljedeći rezultat. Kažem, mi nemamo ligu, ljudi. Mora košarkaški savez, sve ono što smo mi pričali, organizacija, jel to ono, kako na terenu to može, a čim se uhvatimo nečega van toga, ne ide. Evo, takvi su nam savezi, takva nam je država, takvo nam je i društvo. Dobro, ja se nadam da će danas biti neka reakcija na ovaj napad na Moškrića. Dakle, nemojte da menjamo, pustite sad Pixija, bio je svetsko prvenstvo, sad nek nas odvede na evropsko prvenstvo, imamo laku grupu, proći ćemo, još dve utakmice imamo kod kuće, nek odigra evropsko prvenstvo, pa onda se napravi jedan ciklus od 4 godine, pa malo zaokružimo, pa onda kažemo, bilo je dobro, nije bilo dobro. Isto je ovo što Vučić radi sa izborima na svake 2 godine. To se ne radi. Nije džabe izmišljeno da je mandat 4 godine ili predsjednički kod nas 5. Dakle, to je neko vreme koje je dovoljno da ti napraviš neki rezultat. Nema, ali mi bismo, druže, preko noći rezovima da pravimo. Ne. A sad kad pogledaš, to bi mi preko noći da pravimo rezove, a mi tonemo koliko već dugo. Pa baš zato. Baš zato. Evo, rekao smo, Nemci, kako reče juče Bogdan Bogdanović, 10 godina prave ovaj tim. I ovo je prvo svetsko zlato za Nemačku u njenoj istoriji. Ej, a mi bismo odmah da još juče neki... Jao, kako Gudorić baci onu loptu na kraju, mogli smo da uzmemo zlato. Čekaj, bre, zemljače. Dobro, treba se radovati. Vidi da smo bili četvrti. Ja sam kad su ušli u polufinale rekao, četvrti? Ne možemo, Ameri su četvrti. Ne može, Ameri su četvrti. A drugi? Pa to je za 2 kape dole. Znači, malo kontinuiteta, nemojte samo odmah da kaže. I to su pričali futbaleri, kako ovo posle Mađarske, s njima će gledam. Pa vi znate kako je kod nas to, kad se izgubi jedna utakmica. Do duše, vi ne gubite jednu utakmicu. Ali svejedno, isti odnosi prema odbojkašima, odbojkašicama, košarkašima, vaterpolistima. Jednom se izgubi, udri po njima. Čekaj. A navikli su nas na pobede, šta da radi? Sistem, prosto. E, tako i ovde, zato, druže, i tonemo sve dublje, jer nemamo neku organizovanu varijantu. Ništa, morat ćemo da se potrudimo. Medenjaci, ala Jovanjica. Ljudi, dajte, da, iz prvog dela, dajte svoje proizvode za potrošačku korpu predsednikovu. Evo, Joso kaže, Ponoševa izjava je izvučena iz konteksta. Gledao sam, bilo je otprilike koga briga za njegov život. Pink je to izokrenuo i onda smo dobili... Eto, ja to nisam uspeo sve da vidim, ali eto, pozdrav iz Malog Zvornika, pozdrav za moje nekadašnje komšije iz Malog Zvornika, jel, mi smo tu blizu. Da vam se pohvalim, ja sam onaj Srbin, to be iz Hrvatske. Imaš putovnicu? Žeta je naš preživi ovdje. Ženim se u oktobru i obećajem na stolu biti parizer. A ipak je Vučić moj predsjednik, a moja žena to be. Jedino treba mi zabrati klub. Imate ideju. Klub? Za koji ćeš da navijaš? Ne, možda klub da će da pravi svadbu. A, možda to. Za koga navija predsjednik? Za Zvezdu. Eto, za Zvezdu da navijaš. Ja navijam za Zvezdu, ali pomažem i Partizanu. Možeš. Da. Dobiju Parizer. Da, dobiju samo Parizer. Dobar dan, dragi ljudi. Što... Pijem, to govorim, pijem zero kolu, govorim zero, to jest ne kažem ništa. Klara. A Slađa kaže da bi Vučić mogao da napravi emisiju Kuvar i onda da budu mesni obroci parizer na više načina. Mm-hmm. S majonezom, bez majoneza, s hlebom. Ja, i sećaš se kako je hvalio sendvič. A šta imate protiv sendviča? Ja baš volim kad to lepo ono... Sve nezdravo unutra. Vidi se kako se hrani. Ne? A baš to je parizer, majonez i neka...
kifletina, jel tako, i to udri onda, ako se dočepaš i za malo jogurta. Pa ima jogurt, sve u ovom ima i neki začin da pospe, ma idi bre. Naftalin, sve zajedno. Šta sve nije vadio iz one ko... Mi sa lamčinu, on škampe, pa nemojte tako, on je predsjednik. Pa neće on valjda da glođe Parize. Sjećaš kako on ode kao s radnicima, pa jede pasu, pa ovamo. I onda poslije, onda... Ima kesicu. Ne gura prst, razumeš, iza... Ništa nisam. Hajmo sad na neki ručak po ljudi. Donesi mi lignje s tartufima, molim te da ih ne gledam. I neko vino, nikako malvaziju čoveč. Daj mi neko jeftinije od 8.000 evra. Čaša. Sve mi banatski rizling u glavi, nije mi dobro. Da, malo mu je muka i kad mora da dipne onaj Parize. Jeste, da ga gleda kao, malo je... Jel realno da ovo jedete? I s ovim se pere veš. Ne, to se jede. Pošto znaš da on... Znaš da on... Deterđent. Za sudove. Za sudove, da. Pa on nikad ništa ja ne radi. Ja imam mašinu, to je žena da, ova neka koja stavi. Znaš da on rekao da on nije nikad išao na roditeljske sastanke deci, da je nešto radio, znamo da nije radio ništa jer je... Moj tako radio u Londonu u... Jest, u Gvožđari koja je postala zlatara. U politiku je, ako sam dobro zapamtio, ušao 93. On sam tako kaže, evo ga, 30 godina. On je poslanik, premijer, ministar i predsednik. E, zato sam i rekao na početku emisije da ja lično ne želim da na funkciji bude bilo kojoj osoba koja ništa nije uradila i koja je politika primarno zanimanje. I talentovan si za politiku. Ma ne može. Ne može, čovječ. Ne može. Šta si ti radioš? Pa ne, ja znam da... Ne, da vidimo ti 10 godina, 15, ne... Da vidimo, daj dovedi te zaposlene, pitamo kakav je bio. A on je ovo, on je ovako, ništa, voljno se druže, ne može, nećemo da rizikujemo. Tako je. Onda, naravno, znaš da sam rekao je to, pošto on to ne stiže, ne... Pa onda, kad je igrao, rekao je ne zna da igra, pa onda... Videli smo. Da, to je... Pa čekaj bre, majstor... Bolje reklamira Parizer nego što igra. Ali si zato u marketingu... Kidalica. Mi koji se time bavimo za platu, ti ne bi smeo do duše u politici toliko marketinga. Mi za platu koji to radimo, druže, ja nemam reći. A u Srđo, kad bi mi mogli ovako, pa vidi da reklamiraš brendove, znaš, kao ne znam šta je ovo, evo vidi, ali super je. E, kad smo kod toga, brendovi da dođu, mentalno razgibavanje, septembar je počeo, nema više razloga da ne dođete. Čekamo, naravno, nadamo se od oktobra i naše prijatelje Philips kafe aparate, a i ostali dođite. Ne može Parizer. Ne može Parizer. Mesni proizvodi uopšte. Vi ste sklopili ugovor s predsjednikom o ekskluzivitetu. Šta ćemo? On je preuzeo Parizer, Zero Colu, MTS, nova super pak, super nova Telekom. Naftali, neki začin, to ništa ne možemo. To gledajte sve na Telekomu. Neki začin. Dobro, ajmo dalje. Dobro. Zamislite da je doneo juneći ili svinjski but ili par pilića, zaprljao bi sve živo. Da, zamisli da krene, da tranžira meso tamo na konferenciji. Pa, evo, ja ću sada da vam nasečem za vas N1 koska. Evo, malo, Gajiću, jel mislite, i onda dobro je, pomeni mu prezime obavezno da kad izađe odatle da ga neko udari ciglom u glavu ili zgaze kolima ako Peđu Voštinić. Pa naši kolegu sa N1, mislim, Gajić, Predrag Gajić, jel Predrag se čovjek zove, je bio na konferenciji za medije sa N1. Nisam, čuo sam samo da pljuje po nama. Pa ti znaš da ja to sve ispratim, ali nije bitno ko je od novinara bio, važno je da on... Kaže, evo i vi sa Nove S što ste radili u nekim strankama, a sad kažete da niste radili, s kim se on tamo raspravlja, ne možemo mi sve to da znamo. Ja verujem da novinar Nove S gleda oko sebe i kao što je realno da meni pričaš. Da, što mi se plaziš? A što mi se, što mi pokazuju srednji prst? Da, Bože, sad čuvaj. I mi ne vidimo šta je. Da, mi ne vidimo. Orlić je to od Vučića najbolje naučio. To je ta škola. Znači ja sam u kadru i sad ja radim šta ja hoću. Samo brand placement. Kaže, Bojana Parizer predstavlja kao kavijer za sirotinju, a to ni moj pas ne jede. Nanjuši ga, okrene se i ode. Mnogo vam je razmažen pas, Bojana. Tako je. Ako niste primetili, svi proizvodi što predsjednik reklamira su iz Disa. Reče Srki. Kupujemo domaće. Sa njima je spojio, napravi ugovor. Pa šta će nju plata? Pa on samo za marketing možda se... Dobro, nije rekao. I domaće, bajadere, krašove. Kako nije naše? Ne, ja mislim da to znaš šta je Hrvatska. Ja mislim da je ovo vegetin začin bio. Znaš kako je pričao za Ponoša, eto, to za život, ne treba život, pa bar treba moje deci. E onda patetika. I onda u nekom trenutku kaže, i oni koji su uništavali vojsku, topili tenkove i
Tedo, da kažem još nešto teže, ali se ugrizog za jezik, rekao hrvatstvo, burazero, putovnica, znam ja šta ste je ujelo dobro, za jezik. Vidi, on nije rekao, ali dobro, ajde, sad sam se ja neću ujel za more, jezik. Neću na more. Ne kažem nevezano za njega ovog puta, ali... Dobro. Da, razumeo sam te, upravo si, dobro si, dobro si to. On je korpu maznuo, sigurno. Nije maznuo, on je doneli su mu. Iz Disa, majko. Uh-huh. Drugari, lepo vas je ponovo videti. Meni se sviđa naziv kolone Srbija protiv nasilja. Mislim da je mudar predlog. Jeste i mi smo saglasni. I naravno samo da tu budemo svi koji smo sa te strane. Nemoj da mi se sad opet nešto tu delimo. Ne znam da li su Zeleni i Ćuta našli i Miketić šifru za Facebook, šta se tu dešava. Da li su taj deo rešili, ja pa idemo dalje s politikom. Da, ispratio sam, ono, 7 na N1 je bilo, pa su super umontirali Ćutu i ovog, što je hakovao profil, Bože. Miketića, razumijem. Sad, to je neverovatno, ne, ali to je naš profil, oni mogu na tom profilu da objavljaju. Meni su ukrali profil, ali oni slobodno mogu da objavljaju, to je naš profil, mi smo ga napravili. A onda ovi mladi ljudi koje sam pomenuo, kod Danila kaže, vi nas zezate, ovi se svađaju oko Facebook stranice i onda ti mladi ljudi, ranac na leđa, pasoš u ruke i na avion. Pa ne možemo tako. Kaže, još smo rekli smo da on to izađe bez pompe. Ej, bez pompe u Srbiji. Ko da izađe Miketić bez pompe? Miketić kaže, rekao je Ćuta da će izaći bez pompe iz stranke, kao neće dizati frku. On baš deluje kao da bez pompe izlazi. Da. Mislim, maznuli smo mu stranicu, a rekli smo mu izađi samo u tišini. Mislim, ništa strašno. Tičulica i left the chat. Ćuta has left the chat. Aj, zdravo. Tičulica, tič. Baš je onako, tako da ne bi bilo loše i to i sve druge rasprave, više puta Srki i ja smo ovdje pominjali, da to obavite iza zatvorenih vrata, ne moramo mi to sve da gledamo, nego da se okrenemo kao ovome što je politika i što nam je važno. Evo, Dušan kaže, ajde da kaže, slogan bi bio parizer kobaja sa još dva jaja. Aha. I to bravo. Da bude i poster bi recimo tako. Može. Što? Da glasaju. I to je doručak, mislim, za ko voli erektirani parizer, ko voli visoke trigliceride, to je idealno. Za doručak dva jaja, kobaja i jaja, dobro. Gledati i čitati medijske proizvode United Medije, sve veći mazohizam. Vi ste kao parada ponosa, ukras za AV parizekratiju. Sa kordonom AV oko vas, da vas štiti od njega samog. AV je šatro mogućnost demokratskih promjena. Medijskom blokadom, ucenama, pretnjama, spavačima u opoziciji. Ajde, odgovorite nešto. Ja nisam razumeo, a sve... Moguće da sam ja ograničen i verovatno jesam. A evo još jedno. Gledati i čitati medijske proizvode. To se odnosi na United Medije. Aha, dobro. Je sve veći mazohizam. To vjerojatno misli na sebe da je mazohista. Vi ste kao parada ponosa. Ukras za AV parizekratiju. Kao to mi radimo za njihovu publiku. Aha, dobro. Sa kordonom AV oko sebe da vas štiti od njega samoga. Ovo je dosta filozofski za počelo. To treba? Za da, ovo mi ja možemo izgubio si me na uz neko, ovo, se, u neko separence, uz neko pičence. Od 9999 poruka si našao. Pa nema veze, to, ti znaš da je to za nas uvijek inspirativno. Neša Kriger je poslao za kolege koji reklamiraju šou na Prvoj stand-up. Pa da ti kažem, burazeru, moraju oni od nečeg da žive. Pozvali su ih, ljudi rade emisiju o stand-upu i nekim je sa srećom, bave se onim čime treba da se bave i ne mislim da ne treba ljudi da rade, jel? Uh-huh. Na kraju krajeva Prva se i ne pominje negde kao uništimo frekvenciju, da nije problematično. Tako, traži se Happy zbog nasilnog reality, odnosno Pink zbog nasilja u realityju, ne zbog formata realitija. I Happy kao takav. Kao takav, mislim, ne znam. Zbog koliko vremena imaš da ti navedem. Da, ne? To... Jest. Pričali smo i u petak da niko nam je... Niko ne traži oduzimanje frekvencije, misliš Prvoj i B92. Tako to je. To je jedna komercijalna televizija, ono da je meni zabranjen pristup, ali... Jer mene, recimo, rekli su mi kolege, hteli su mene da zovu, ali ne smeju. Kako znanje, ne. Tako da, nažalost... I ostale kolege tu izlaze...
pričamo o serijama, o stvarima koje su nisu vezane za politiku ili za bilo šta, ali dobro, sačekat ćemo do promene vlasti. Ali pošto znamo ko je vlasnik prve i B92, onda mi znamo sve tu kako to stvari funkcioniš. Tako je, a kolegama želimo sve najbolje, imaju našu podršku. I iskren da budem, ja ne bi bio u vaše koži, ali svako bira šta može da izdrži stomakom. Kaže Dražen, pozdrav iz Hrvatske od Dražena, pozdrav brate, da se uhvatim za parizer. Ovog leta sam bio do Novog Sada i da vam kažem, niste u pravu kad kažete da je Srbija skuplja od ostatka regiona. Kad usporedim cijene u restoranima i barovima kod vas i kod nas, nema tu neke velike razlike. Moraš da potrošiš ako hoćeš dobro da jedeš i piješ. Gorivo u Srbiji je samo mrvicu jeftinije, Dražene, nego u Hrvatskoj, a prehrambene namirnice u prodavnicama također su nešto niže u Srbiji ili su tu negdje. Međutim, u Srbiji je minimalac 402 evra, u Hrvatskoj 560, što znači da mi bolje zarađujemo od vas, a cijene su nam tu negdje. Sreća vaša što imate ajatolaha koji vraća cijene u rikverc na konferencijama za medije. Ovim mojim nitkovima u Hrvatskoj tako nešto nikada neće pasti na pamet. Dražene, nisi ti dobar kurs računao, prijatelju, da ti kažem, ja sam bio u junu u Hrvatskoj i čujem se s ljudima, pa vidim po cenama da je kod nas gorivo skuplje, manje zarađujemo, ali imamo parizer. Ali imamo zato jeftin parizer. Kafane, verovato sad tu zavisi gde sedneš i koliko te šurnu, ako je neko ekskluzivnije mesto skuplje košta, ali su veće porcije. Da, pa ne, ali kod nas više ovde nema to ono što je nekad bilo da ti odeš u neku jeftinu kafanu, kao pa to s društvom jedeš, piješ ceo dan. To sve ređe. Mislim, ono što smo nekad mi ovde imali. Evo, odmah na keca Boban, Dražen iz SNS-a, smajli, u Hrvatskoj je nafta trenutno 1.52 evra. Znači, 1.52 ćemo da pomnožimo sa ovako. 1.52 puta 1.17, to je 177,84. Ajde da zaokružimo na 180 dinara. Kod nas je dizel 207. Sad sa novom. Eto, vidiš. Ozbiljna razlika, burazer. Malo je. Ozbiljna. Evo, dosta gledalaca iz Hrvatske ovoga jutra. Dečki, treba vas klonirati. Najbolji ste. Hvala vam, narode. Hvala, drugari. Svi kažu neka jede on parizer. Ne jede on, pa da. Ej, pa nije on to. On je predsednik. Ne, si vidio onu fotku, sandvič, znači u pola parizera, parizer je umjesto hleba i u sredini je komadić hleba. Aha. Mile kaže, kilo pasulja 700 dinara, što smo prdeli, prdeli smo. Dobro, vidi, unos proteina mora da se nastavi. Da ti kažem, nas je pasulj, druže, održao. Jeste. I mi znamo da spremimo pasulj i bez parizera. Tako da, nekako ćemo se snaći. Ali jeste, mi pasulj uvozimo? Da li mi se čini da sam i to negde pročitao ili ne? Vidi, pasulj kao jednu egzotičnu biljku koja raste u Južnoj Americi u jednom delu. I ovde je nema. I naravno da je nema, razumeš? Mislim, ovde... Ti znaš da je ananas u Maxiju je bio na akciji 100 dinara kilo lepte, jeftinije od jabuka Ajdara 199,99. Da, ovo naše voće je skupo. Jedite ananas, gajićemo masline uskoro. E, da, dobro. Ništa, od sutra moram početi ja narodu da dajem popuste na moje proizvode, ne vredi ovako. Pobedi me ovaj čovjek, Srđo, u prodaji. Znaš šta sam ja mislio, Burazeru, bio je Pride. I naše braće i sestara iz LGBT zajednice se redko ko seti od proizvođača rakije da napraviš jednu ediciju za sljedeći Prajdovača. Prajdovača. I sad, slogan je problematičan. Da samo klizne. Ili ne znam, da podmažeš grlo. Ne može, nije dobro. Evo vidiš, i oni odmah, zašto se smijete vi? Šta je smiješno? Šta je smiješno? Gospodine sa Nove S. Čovjek da podmaže grlo, da može da... I onda sam ja razmišljao, razumeš, i neću da se... braća i sestre, da se naljute na mene, da ga ti nas vređaš, nego hoću da pomognem, brate, i oni piju rakiju. Jeste, i vole. I vole. Što je da ne. Kaže, Mare, šta je bilo sa prevarom od gospodina u vezi rakije? Ljubi vas Geđa iz Niša, hvala Geđo. Inače, ništa. S tim ništa, nestali su negde, policija kaže da su izašli iz zemlje, prešli su u Hrvatsku, ovaj što mi jurio na autoputu još uvijek ništa, a ovaj što mi je pretio, tužilac. Zamonašio se! Ne, greota sad njega da gonimo. Znaš,
Pokajao se. Tako da, da, ja moram od sada vidim u tefteru od manijaka koji me ugrožavaju gde se... Mare, ima folder manijaci i onda samo... Da vidim gde je šta stiglo, tako da... Nebojša nas je podsjetio u Maroku haos, zemljotres, čoveče. Jao, kakav zemljotres, užasan. I on se pita da li je Bauerov bazen preživeo, jel treba da pliva za časni krst. Ima vremena do zime. Da, da, nije tamo zima, Mare, on je plivao na plus 4 stepeni sam. Dosta zanimljivo. Ali je januar, šta ga briga, bogugodno je bilo. Ne. Stevo kaže, Mare, pasulj se uvozi iz Kirgistana 10.000 tona godišnje. Znam ja da sam negde to pročitao. Da, da. I crni luk. I beli uvozimo. Beli iz Kine, čini mi se. Nikad nismo mi luk mogli da proizvedemo. Šta ti je, čovjek? Pa do duše malo je nezgodno podneblje kod nas za luk. Da. Nema luka, nema paradajza. A ne znam da si ispratio, ima jedan klip zanimljiv trenutno šta se dešava. Pa jedno 10-15 zemalja od Grčke, Španije, poplave, potopi, tsunami i ostalo. I mi smo i dalje u fuzonu, ma jok, sve u redu, ne uništavamo mi prirodu. Ništa, kao sve cool. Inače, evo, zovu nas i na druge reklame, pa kad smo već kod toga, moramo da pohvalimo nekoga što se tiče očuvanja prirode. To su opet komšije i drugari, Slovenci. Slovenija je zvanično proglašena za najčistiju državu na svetu. I sad ću da ti kažem zašto. Ajde, ti dosta imaš iskustva tamo. Oni imaju, braća Slovenci, imaju tu naviku, kult kuće, kako ja to volim da kažem, hiša, kuća, hišni kult, gde Slovenac kad izađe i vidi, to sam po ovim manjim mestima vidio, ako vidi đubre ili prljavo, on će to da skloni, bez obzira, znaš, neće reći to nisam ja. Sve je počišano, sve je uređeno, sami se ljudi brinu o tome. Znači imaju svest da ne treba da se uništava ono od čega žive i mesto gde žive. Upravo, Eko Straža je objavila tweet Bojana Andrejića. Eko Straža kaže, obići Sloveniju, otići na Kranjsku goru, pogledati kako upravljaju otpadom. Mm-hmm. Posle pričajte kako je to nemoguće kod nas, a živeli smo u istoj državi. Na akciji čišćenja letos Clean Slovenija učestvovala je 200.000 volontera u tako jednoj maloj zemlji. Znači 2 miliona Slovenija stanovnika, 200.000 mu dođe 10%. Kod nas zavrni rukave 5.000, njih 2 miliona, a nas 7. A kaže ovaj Bojan koji je to i objavio, Slovenija je proglašena za najčistiju državu na svetu, to je samo zasluga njenih građana, to je rodoljublje. Bravo. A ne busanje u prsa, mataranje zastavama i pevanje nekih pesmica. Tako je. Upravo Bojane, sve se slažemo i bravo za Slovence i to je nešto što je jako, jako važno. Živeti u čistoj, zdravoj sredini je, što kaže ono, čistoća pola zdravlja što su nas učili u školi. Stalno, tamo kod nas u kraju, znaš, klinci, momci koji su sad tinejdžeri, ono 20-25 godina, sve su uništili tamo, klupice, znaš, đubre ostavljaju, flaše razbijene. Zašto? Pa vi ćete sutra sedeti tu. Tako je. Znači, nisu došli momci... E sad, prijatelju moj, ako ćete sedeti tu, jer dajte ovu sliku da vidimo, ovo je objavio naš kolega Veljko Pajović i hvala mu, hvala druže i kolega. Da. A je i mene podsjetio da ja kažem i pitam zašto niste celo proleće i leto kosili Zemun i Novi Beograd su džungla, parking kod mene, Burazeru, to je korov, nevjerovatan, ambrozija na svakom koraku, jednom nisu pokosili. Mi se provlačimo, ja kad se parkiram u Zemunu, evo na retenziji, kad se parkiram, izađem Burazeru iz auta, to je korov, krpelji, skaču. Pogledaj klupu u parku, koja treba da bude klupa u parku i oko nje, pogledaj to žbunje. Da sede, deda sede, onda mladi dođu pa još ovo izlome i eto kako ne možemo napred. Vidi, ovo deluje kao Černobil, ono Černobil kako se izgovara, već pošto tamo niko živ nije ušao, pa imaš one slike dronom, pa onda tu možeš da vidiš ovako kako je trava zarasla. Čekaj, ti imaš dvorište. Ja imam dvorište na selu. Koliko puta kosiš, čoveče, da ne bi bio ovoliki korov? Pa vidi, čim ovoliko naraste, moraš da kosiš. Oni cijelo proleće i leto nisu u Zemunu pokosili dva put. Ne znam kako je u drugim delovima grada. Jezivo. Nisu ni kod nas. Šta radite vi? Čime se bavite ako ne tim stvarima? To je pitanje za gradonačelnika. On naravno. Zida, krpi rupe. Naravno. Eto, svaka čast Slovencima, nadamo se, oj Musa, kad bi ja ovako jednog dana, što kaže, ono, jel, kad bi ja bio ovaki, ajmo na još jednu pauzu da obavimo i taj reklamni deo.
Supernova Telekom. Neki začin. I neki začin domaći i ovo šta je ovo, naftalin. A posle toga naravno dajemo još... Da ispraznimo Parizer. U finišu epizode ovaj, vama reč, a posle dodemo da napravimo jedan sa majonezom i ovom parizerčinom da popadam u nesvest pod rigušu. Da, svašta, gledamo, da, ludilo u kom živimo je sve luđe i luđe. Ajmo Srđe odmah narod da vidimo šta kažu. Evo, kaže Sandra, moja svekrva je Štajerka. Dakle, da ponovimo, to je oblast koja zahvata tamo deo Slovenije, Maribor malo ulazi u Austriju, jel? Štajerka, jednom smo sa decom šetali pohorjem, znači Maribor. Deca počela da beru šumsko voće, ona im je rekla da ne smeju da beru, nego da uživaju očima. Onda je spustila ruku na jedan mravinjak i objasnila da je dobro za disajne organe da udahneš sa šake tu kiselinu koju mravi ispuštaju. Oni su svetlosnu godinu od nas, svesni svog mesta u univerzumu. Lepo, Sandra. Da, i naš brat Slavko Škvorc u Mariboru, on je pun tih informacija. Znači, mi smo išli letos, beremo pečurke, kaže, me si siguran? Naravno da sam siguran, Srki, pa ove se jedu, ove su ti to sve. Pa zna čovek, naravno, u tom je poslu, jest. Kaže, momci, ne morate bar vi ovo nasilje da ponavljate, imamo ga, brate, kad hoćeš i gde hoćeš. Pa mi to više zbog toga da ne prođe neopaženo. Nijedno nasilje ne sme da ostane neprimećeno, naročito ovo gde su čoveka pokušali i proključno da ubiju. Mislim, na sred puta ovaj, i ne smemo preko toga da pređemo tek tako. Moramo da prosto skidamo mrak i da ljudi vide ovde nekom da, šta se događa. Dakle. Inače, posle, ako nam se desi opet neka tragedija, onda samo posle da čupamo kosu. Ništa. Ništa nismo dobili. To dosta je tragedija. Jeste. Evo, Bon Vivant iz Montenegra kaže, pozdrav momčine, lijepo vas je vidjet. Da se i dalje držite. Držimo se, brate, ka prešednik za Parizer. Koja crna Slovenija? Mi smo ti u CG metnuli ekološku državu, ustavi, to ti je to. Ono što ste vidjeli kraj puta po plažama i diljem zemlje, ako ste svraćali, nije otpadno bilje ljekovito. Izgleda čudno, ali ne boli. To jest većinu boli, samo sve najbolje u novoj sezoni. Hvala lepo. Kaže tvoj imenjak, Pixi radi sa tim što ima, nije on, pa ne znam šta, dobro. Zamisli Putina sa korpom pune salame, krtole i svega i priča federaciji šta koliko košta. Pa ja ne mogu zamislim ni jednog predsjednika druge države koji to radi. Nisam video to nigde, ne znam, u nekim, pokušavam baš neke egzotične zemlje, ja se setim. Da, kućiš egzotičnije od Srbije, ali šta je poenta, ovaj, nigde nije toliko dobro da predsjednik mora da se proizvodima iz disa ovaj, hvali i popustima, razumeš? Svuda je čemer. I onda oni nemaju šta da se pohvali u Nemačkoj nekoj ili Francuskoj, tamo su bre neredi, haos, raspada im se zemlja i sad onda vitla Parizerom. Jeste, ali tamo protestanti kad izađu na ulicu, policija ubije Boga u njima. I kod nas vrlo zamole da se skloni. Ti našo taj ružan izraz, ubiju Boga u njima. To mi je baš ono... Zna da ih to boli, Mari. Tvoj imenjak kaže, Mare, ovaj korov je kamuflaža za neki drugi korov. Verovatno da se ne vidi, jel? Inače, ambroziju treba iz korena u maju, junu već iskoreniti. Ima je sve više jer se košenjem samo raznožava puta 50. U mom kraju sam edukovao komšije kako izgleda mala ambrozija. Sada je najgore vreme kada cveta jeste, u nosu mi je čarlama. Ali za kamuflažu odlična ako gajite zabranjene kulture oko zgrade. Da, mislite, možda sprovuče tu svašta. Da, da. Jel? Znaš da neće doći da pokosi jer miran si do oktobra. Jer tu ne kosi niko, da, da tu bacaj neko zrnevlje da raste. Dobro jutro iz Zabjela Republike, Podgorica. Može li jedna molba malo više o pravim ljudima? Novaku, košarkašima, basketašima, odbojkašima i tako dalje. A Parizer je osnovna hrana nas iz 80 i neke. Kaže Vladimir, pa evo mi smo na početku posvetili vreme svim ovim našim sportistima. Iščestitali Vladimire, ako niste gledali od početka. E, nemoj, brate, da nam sada smanji, brate, Parizera, malo će ćeš to da jedeš, to ti nije... Da, to iz 80-ih. Godina, da. Ja to baš volim Parizer. Mesni narezak i ono. Mesni narezak. Uf. Kaže Boban, u Italiji vidimo predsjednika 3-4 puta godišnje, a ovaj ne silazi s TV-a, reklamira Parizer. Strašno. A, pa Bobane, pa drugačiji je sistem. Neko je juče napravio tweet, vest dana,
predsjednik Srbije se sutra neće obratiti građanima, jer nije više vest kad on treba nešto da kaže. A u petak je vest bila, predsjednik se sastao sa Parizerom. Tako je. A mi, i u bilateralnom odnosu pojeo ga pola. Mi, druže moj, moramo da završavamo ovde. Brzo je prošla ova prva epizoda u drugoj sedmici radnoj sezoni. Đorđe, odličan ti je slogan i tako bi trebala da mu se ovaj kampanja zove Svrati do disa, nemoj da si sisa. Aha, eto, dobro. S tim ćemo i završiti ovo prvo jutro i kao i uvek samo stavljamo zarez i sutra nastavljamo dalje. Pratit ćemo šta će se i u toku dana dešavati da možemo da vas sutra o tome izvestimo i zajedno sa vama razgovaramo. I ja bih se zahvalio gledaocima na ovim silnim porukama. Žao mi je što nismo uspjeli više da pročitamo, mnogo vas je bilo. A i vikend je bio izuzetno dinamičan. Tako da sutra nastavljamo u 9. Hvala našim kolegama iz režije, a najviše naravno hvala svima vama koji pratite i učestvujete u mentalnom razgibavanju. Do sutra u 9. Ćao narode. Pozdrav.